Bine. Eu azi părleau. Toyota echipat 100 pe 3. Ćao ljudi i dobrodošli u novi video. Prvo smo snimali ko poslije napusti krug sa svojim psom i pošto bači toliko smrdi, vi ne možete to uopšte da zamislite. Sad smo odlučili da ih kupamo sve zajedno, ali da bude mlaka, voda topla. Ne vole baš da se kupaju, ali ne mogu ovako ni da smrde, ne možemo da živimo. Pogledaj. Šta smeš? A bači, što je pobego? I? Da, valjda će biti sve okej. Baču, baču, to plivaćeš. Plivaćeš, oćeš, a što smrdi? Tvoje će da se udavi. A tu je sa nama, inače. I debeli. Debeli je prikim pas i baču ga jako smara. Jeste, bit ćeš okupan. Bit ćeš i ti okupan. Baču je nemiran, on će da se rita. Biće dobar. Je? Pa nemoj mene. Ja mislim da prvo kupamo baču samostalno. Pa da, mislim odvojno ih moramo kupati. I posle možemo spati. Ho, snimila si to? Verovatno. Kako je neki plav? Ko, debeli? Da, vučeno plavo. Kartira se. Dač, kako život? E, odlično. Koliko te maltretiramo ovih dana? Od 1 do 10? Da. 1. Stvarno, tako smo se popravili. Da, ove nedelje su baš dobri, moram priznati. I ne daju mi da reklamiram druge majice, pa moram ovako da šetam. Evo, Bokan po običaju, ko šta radi, Bokan kosi travu. Tu je s nama jeca, ona će da puni korito. Što je ovo vruća voda? Pa, nije da je crela. Nemoj trošiti vruću vodu na njega. Ovo nam je vruća vodica za naše male gospodine. Vruća vodica i vruć prika, hehe. Izvini, hot gospodine. Hoćeš gasit kosu da pomogu da snimamo? Pa vruće je! A snimamo i ovo da imamo kontenta. Pa ne, popatikamo! Kakva je voda? Topla. Ajde, pipnemo. Fina je, ali nije baš vruća. Prikica, ćeš se kupiš? Ajmo v Brnju. Šta? Od tebu baciš malo vlade vode, brate. Pa da, tvoje navike na hladno. Pa da. Nema to. Lik zna da treba se kupe, pogledaj ovo, pogledaj ovo. Braća! Ko se kupa? Ko se kupa? Dođi vamo! Ja ću ga. Ne, ne, ja ću ga donijem. Ajde, ajde, kod nac. Ko mora... Ko mora da se kupa? Vidi ga. A vidi ti ovog. Evo ništa bacit će on svog. Pliva kad ga stavlja. Sad ću vidim. Vidi pliva. Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming. U redu je, znam, znam, niko ne voli ovo. Ja pogotovo, mrzim da te kupam. I najko na tuširanje. Ništa daj u tuši. Ajo, pa ko ne voli da se kupa? Pišite u komentare da li vaše psi vole. Većina pasa ne voli. Mislim da bi čupio sad baš bilo... Da, uživanje. Malo bi bilo teško kupati u ovom sadu. Baću vidi kako debeli uživa. Ajde dođe. Ajde mi nešto da ga mogu ovaj, neku kao kanticu malu. Nešto čisto, znaš, da ne moram ruku ovako. Nešto bit će lakše ako ima neku malu kanticu da... Sa vodom? Ne s vodom, nego da zahvatim vodu da mogu da ga seperem. Uzmi, potopiš ga u vodu preko. Pa kako, brate, da ne da se potopi u vodu. Vaći ga za šape, okreni ga za stos. Izašao bi sam ako bi ga pustio. Ma jo, ti vidio. Slobodan. Vas je bilo. Ajde peškira, imaš tamo peškiru. Ajoj. Pa se potrese, gle. Baču, nije baču. A ćemo minuti vodu. Ma kako? Baču je to. O! Baču, ovdje dođi. Pa nije, ma, mora. Znaš kako smrdiš? Na 3 km. Dođi, mam. Dođi tu. Dođi tu. Rata. Rata. Vidio, nije toliko lepo. O, njemu lepo. Vidio ovo tako. Ne. Naco. Kako ga drži? Cediš ga po... Moram ga iscedi prvo, vidiš? Jeca, daj nam šampona. Jako smrdiš. Bači koji tuši radi. Jako, ja daj još. Ovako isto je moj ger, samo se skameni i to je to. Kako je tebi, Bačko, jes dobro? Jako smrdi ovaj. Se neće moći staviti. Bačko. Vidi ga. Jako lik smrdi, ali mislim da uživa. Kao napokon su me kupali. Pa bukvalno. Prošli put je bilo drži. Ali naraso je, jel da? Jest. Ali ga smijem po glavi okupati. Da, naravno. I oko vrata. Da mu ne uđe voda u uši. E vama dojde. Neće mu ništa biti. Ja mislim da ti dalje smrdiš. Nešto, još jedno kupanje.
Oho. Stani, nismo te... Aaaa! Nisam ga isprala. Stani, nismo te isprali. Ne, moraš ga ispirat. Pa gledaj, dupe mu je šrot. Hoćeš ga isprat, Trika? Isperi ga. Paša! Opet si tamo u pravu. Dođi vam! Paša! Bačo! Idi, vataj ga na stacije. To samo na stacije na. Tu je tvoj pas! Ne, Trika! A malo se mora izvini. Skupa voda na Radanovcu. Budale! E, pajste samo! A Baćo? Neće da dođe. Da, ja ću ga hvatit. Ajde vamo, ajde, ajde. Baćo. Ja ću te isprati. Sad si ga nagraba. I dalje se vrtiš. Evo ga, ispran, čist. Pa je vidi ovog. Di si Ilone? Pa di je, Ilon. Vidi ga. Dobro je, nemoj me rušit. Ajde, ulazi ulazi. Ulazi, ajde. U ovu vodu, pa to jako smo trebamo promijeniti, znači ti pobađu... Pa šta ćemo? Znaš koliko pobađu smrti? Znaš koliko je prljavo od prašine? Ajoj! Mogu biti od neke asistencije? Skini prvo majicu i šorc. Rekaš, neći da spusti prednje šape u vodu. Rika, ti me... Pa ti je zelatica! Ne slušate inače. Neš mi pobeći. Bravo, Ivane, bravo. Divlji. Dakle, gledaj što stavio šape. Lako, bit će sve u redu. Pa ste uši. Ma nećemo ništa smetati. Ne uđe voda. Ma kakvi? Ti si lovački pas, treba da budeš, da voliš vodu, ti stičar. Daj šampon. Čampu! Zadavit će sebe. Nek stane tu napolje, aj ne mora biti vodi. Sjedi. Uj. Hoćeš trebam da ga... Posle, čekaj. Je li ovo i protiv buva šampon? Da, da, da. Buve kad čuje odmah zatvore vrata. This shampoo provides... kako ću čitava reč? Particularly... Koja reč? Mild care and it's free of fragrance. Ništa, prika, prika. Dosta je. You want some more shampoo? Please. Čampu. Čampu. Dobro, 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 izvini, zanio sam se. Dobro, volim ja tebe, ajde. Dale, za malo da mi utekne. Dosta, sedi! Nemoj sad bacat lopticu, luzačo, sedi tu. Sada su oni igro s lopticu. Samo ga pujkaju, znači... Sigur. Daj prikap, ali polako pusti vodu, nemoj naglo. Gledaj. O, joj si prljav. Nije mi ovo daći. Povuka te mnogo. Iskliznulo mi sve, ja da sam ga uvotio. Ilone. Viš njemu, ne smeta ništa. Dobar. Daj tu nazad. Ako želite da operite vašeg kera, idite na www.stuberi.com/shop i kupite... Učite pranje! Hvala bokam. I kupite majice i možda operemo i vaša kera, ali verovatno ne. Kako po nogi? Više, više, Ilon, ponozite mi. Pa brate mi... A, vidi ovo. Sjajno. Barem si sedu kupo sada. Da, jesam. Dodatno si uprljio. Prvom da ga pustim? Nemoj. Nemoj. Ajde. Nemoj, ja sam. Ne zbog debelog. Neće. Prika smijem. Pa valjda neće, valjda ću ga spasi na vrijeme. Njuškaš? Baću, nisi siguran, jel to on ne smrdi više toliko? Se ignoriš ovog pa kaki debeli ga ne zanima. Pa debeli je jako opasan pas. Do! I njega ne smije da dira, jel tako kaži? Pao je vrabac! Utakle si ti pao? Od gore. Nigdje ga da ga nisu našli. Aj čekaj, daj da uzmem. Evo. Ljude malo pile! Beži, beži! A dobro, debeli neće njega debelo, ne zanimaju. Pa, više nije nekako... Pa zdravo, pa odakle si ti pao? Sa klime? Krova, pa dakle si ti pao? Danas supica, a? Pile će nudle posle. Jo, pa šta ćemo mu sad dati nešto da ga počastimo? Nije ovo vrabac. To je soko. Ovo je... Pažli budi. Brat, ovo je čvorak. Čvorak? Hoćemo da pokažemo Sakiju? Aj prvo dok, pomoć Iku. Dođi kod mene čvorku. Ne, ne, Žiko. A gledaj što je duži od ovog. Ajde. Spusti. Čampun je kod mene. Ilone, beži, brate, smaraš. O, Ilone. Vidim da sam se držila šurakao. Ovako ne može mu upadne voda u uši, razumeš?
Preliva mu se preko ušiju. Priliva to. Dobro je, Žikreci, nemoj da se nerviraš, molim te. Ej, da vam pokažem kako možete da se zaštite sunca sa vašim stuberim majicama. Stavite ovako. Zabežete. I vidiš da ti zaštićena glava. I leđa. Stuberi.com/shop. A ramena? A dobro, pa sad to kupiš duks, pa onda obučeš duks. Nemoj ga i ti ilo ne kupat, samo jedan. Šta je, fuj, a? Dobro, sad sedi tu. Još se slabije treba pustiti. A vidiš kako se volu. Viko mi nije, a dobro, mlati. Viš kako je moj keredukovan? Gospodja ptica, kako ćemo dati ime? Gospodja ptica, nije gospodin ptica. Gospodja, svi su muški kerovi. Otkud znaš da je to ženska ptica? Rekla mi je. A, okej. Okay. Ide ptica što imamo, sad ćemo je nahraniti. Šta si rekla, eks i kjer te ispalio? Ili ne? Donesim aptu. Neće, vidi da... Ej! Debeli! Konju jedan. Pa što ovaj mali je opasan? Opasan je. Pa da. Se osjeća, razumeš, ovde glavnim. A ovaj kreten najveći i on bi da bude glavni. Čekaj, što ovaj radi? Da, to baš ovaj. Kakav je? Pišu mu po električnoj kosilici. Znači, kerovi su okupani, pile je tu. Zobi Sakija. Saki! Da. Naco. Stavi tu pticu. Dačo. Stavi tu pticu, žako, dačo i ostalo. Ajde imamo. Ali ja mislim da obe bot ptici da to treba da hrana nije, radovno. Moraš je gurnuti usta. Šta je dajte? Hleba. Ovo je, brate, lep već od glave. Nemojte da hleba, kupit ćemo crve za pecanje. Stavi ga tamo u, da u kavez i stavite nekog gnezda. Ti mu je mama? Ne znam. Nek ci uče, možda će mu mama doći. Ne može mama doći. Ne, znam da ga ne može ići pa ne ga rani, brate. Pa kako će ući da ga rani? Sam mu ja majka da ga ja ranim. Ti si moja majka, mama! Ala, brate, nisam ti ja majka, mani me! Mama! Što mi guraš usta tu pticu, koješ će na kraju? Pa da je poljubiš. Ne poljubiš. Znaš kako se ptica ljubi, aha? Tako. Šta mi se ja se bojim ptica, nemoj. Da me zadavi, gle koliko ti... A kako ćemo ga zvati? Dačo. Rati boje. Dačo, imaš imenjaka. Tako mi ima prste kod Dačo. Zvaće se kao u filmu Južni vetar golub. E, može. Ptica golub, a nije golub. Golube. Ajde vidim da li može da leti. Nemoj slučajno. Ne može. Pala je skrom, očigledno da ne može da leti. Ja mogu da leti, verujem. Golube moj, problem je tvoj. Što si mi tako sladak? Ručak je tu, svi smo sretni. Tako je meki gladak. Ovako, ljudi, sad će da naš golub odjavi. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako hoćete da ja ostanem u životu, brzo kupite nešto na stubetaška.com/shop da me ne bi pojeli. Užasno. Znači, ne znam, ali po ovoj načinu taktici mi treba ovako da odjavim klip. Ljudi, ukoliko ne želite da postanemo mesojedi i ljudožderi, to jeste ljudožderi, pojedemo nacu i jecu, molim vas, kupite neke majice, jer ja i Prika smo jako već gladni, a hleb nas više ne može zasititi. Tako da kupite majice. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stuber.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Nisu me pojeli, hvala što ste kupovali na stuberi.com/shop. Užas.